Stan u Porto Montenegru, veličine jedne vile na Dedinju. Hajde da ti pokažem, a cenu opet očekujem da pogodite u komentarima. Kroz ulazni hol sa ovim cool drvenim detaljem ulazimo u dnevnu sobu sa neverovatno puno svetla. Prolazimo ovo ogledalo pažljivo pozicionirano kako bi videli što više mora 100 inča TV koji je totalno irelevantan u ovoj priči pored ovakve terase i ovakvog pogleda. Tako da ako se probudite u sred noći i zapitate gde ste parkirali brod, to jako lako možete i proveriti. Trpezarijski sto i kuhinja su ušuškani iza ovog ogledala i onda idemo u spavaći deo. Prolazimo još jedno ogledalo na kamenom svetlećem zidu, levo gostinski toalet i ulazimo u dugačak walk-in garderober master sobe koja takođe ima izlaz na terasu. Lično mi se veoma sviđa ovaj kožni krevet kao i ovaj ofis ukoliko ima potrebe za radom. A onda kroz ova dvokrilna vrata ulazimo u prelepo kupatilo sa kadom, tušem i ovim jedinstvenim pločicama. Imamo još dve dečije spavaće sa prostornim kupatilima i terasama sa pogledom na fudbalski teren. Mnogo mi se sviđa ovakav detalj i iskreno ne bih se uopšte bunio da budem dete u ovakvoj dečijoj sobi. I to nije sve, ako kupite u narednih 7 dana dobijate i drugi sprat gde imamo infinity bazen sa brutalnim pogledom na Porto. Direktan pristup iz lifta ukoliko pravite žurke i ne želite da ometate ostatak familije, ova prostorija koju iskreno nisam siguran kako da nazovem, i onda dolazimo do letnje chill zone sa kaminom, trpezarijskim stolom za osmoro i ninja roštilj. S obzirom da se stan nalazi u najkvalitetnijoj zgradi Elena, imamo fantastičnu recepciju sa ludilo lusterom na 5 spratova. Takođe imamo teretanu i bazen koji naravno nećete koristiti jer imate svoj. Ako te ovako nešto interesuje, zaprati nas i pišite na oglasskoj kancelariji Sotheby's.